Nećemo vas držati u neizvesnosti. Prvi put kompanija McLaren listi evropskih sajmova uz Ženevu i Pariz dopisala je Beograd. To znači da je u hali 3 Beogradskog sajma danas parkiran jedan od najspektakularnijih sportskih automobila današnjice. Od 0 na 100 trebamo 3,1 sekunda. Ovaj kabriolet, krov mu se otvara za 17 sekundi. Ima 625 konjskih snaga. Momentalno jedan najbržih automobila. Je li ima smisla i logike da se on vozi na ulicama Beograda? Ima. Pogotovo zato što je za ugled mnogo lep. Pogotovo ovakav kabriolet leti, boli glava. Boli glava od lepote, a srce od cene. 240.000 evra košta osnovni model. A dalje? Nema kraj. Ima novi model što je izašao i P1 McLaren. On će da košta skoro 1.000.000 evra. Dok taj od 1.000.000 evra ne stigne do nas, hala 1 do 31. marta dom je sajamskog dijamanta. Zvezda oko koje se okreće svet. Tako Mercedes-Benz promoviše svoje najnovije čedo, najekskluzivniji eksponat njihovog štanda i najskuplji automobil ovogodišnjeg sajma automobila. Lepota, snaga i prestiž za 365.000 evra. Taj novac neko će dati, očekuju u Mercedesu. Iako za elitu krize kao da i nije bilo, više od 400 izlagača signalizira veliki povratak autoindustrije. Dobro je što ove godine možemo da pokažemo svoje proizvode. To je dobar signal za ljude i ekonomiju, jer svi su ovde. Došli smo da poslujemo, da prodajemo vozila. Imam velika očekivanja. Naša očekivanja često u svađi sa mogućnostima na sajmu automobila uz dobru matematiku i mogu da se ispune. Popusta i pogodnosti za prosečnog kupca ima. Ekskluziviteti za većinu ostaju, kako ovogodišnje moto i kaže, parkirani za vas.